U nastavku reorganizacije Elektroprivrede Srbije radi efikasnijeg i profitabilnijeg poslovanja, od danas je ovom preduzeću pripojeno privredno društvo EPS Snabdevanje, saopštio je EPS. Ova statusna promjena, kako navode, nema uticaja na kupce električne energije, a potrošači će svoje račune za električnu energiju moći da izmire na istim uplatnim mestima i na isti način kao i do sada, stoji u saopštenju. Uz podršku vlade Srbije, Elektroprivreda Srbije nastavlja reorganizaciju za unapređenje poslovanja. Prioritet EPS-a ostaje obezbeđenje nesmetane i kontinuirane proizvodnje električne energije i stabilno snabdevanje svih kupaca. Osim toga, kako je jutros za RTS izjavio direktor EPS-a Milorad Grčić, u narednom periodu neće biti ni povećanja cene struje. Neće biti povećanja cene struje zahvaljujući efikasnom poslovanju EPS-a i ostvarenim uštedama. U prva tri mjeseca ove godine ušteđeno je preko 6 milijardi dinara i ostvaren 6,5 puta veći profit od očekivanog. Samo na izvozu struje smo zaradili preko 42 miliona evra. Sa takvim uštedama i poslovanjem smatramo da ćemo moći da funkcionišemo i budemo sve profitabilniji sa ovom cenom struje. Grčić je podsjetio da je cena struje u Srbiji i dalje daleko niža u odnosu na cene struje u regionu i u Evropi. Podsjetimo, cena struje posljednji put je povećana sredinom prošle godine, kada je struja poskupela za 12%, od kojih je, kako je tada navedeno, 4,5% bilo poskupljenje struje kod EPS-a, a 7,5% je akciza na struju koja ide direktno u budžet Republike Srbije.